Rad Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije kontroliše Svetska zdravstvena organizacija i u aktualnom izveštaju Agencije u Srbiji spada u red 50 najboljih na svetu. Direktor Agencije za lekove i medicinska sredstva Saša Jaćović kaže da dnevno u proseku evidentiraju do 8 neželjenih reakcija na vakcinu protiv COVID-19. Te neželjene reakcije, sem što su očekivane, one su praktično i blagog intenziteta. Radi se o lokalnim neželjenim reakcijama, bol na mestu primene, otok, crvenilo i sistemske, a to je povišena telesna temperatura, zatim drhtavica, bol u kostima, mišićima, malaksalost i tako dalje. Sve se one relativno brzo povlače u roku od 2 do 3 dana i koristi se uglavnom simptomatska terapija protiv bolova i temperature da bi se ti simptomi, da bi oni nestali. Direktor Agencije za lekove i medicinska sredstva Srbije naglašava da su sve vakcine za imunizaciju protiv epidemije COVID-19 kvalitetne, efikasne i bezbedne i poziva građane Kragujevca i Srbije da se što pre vakcinišu ukoliko to već nisu. Iz ove situacije možemo da izađemo samo na jedan način. Ukoliko se vakcinišemo, vakcinišemo i vakcinišemo i ako se pridržavamo svih odredbi kriznog štaba, socijalne distance i nošenja zaštitne opreme. Onaj koji je vakcinisan i dalje treba da nosi zaštitnu masku jer nije naučno dokazano da ne može biti prenosnik bolesti. Agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije ima pristup svetskoj bazi podataka gde je Svetski monitoring centar za prijavu neželjenih reakcija za sve lekove pa i za vakcine. Bilo koji signal, bilo gde u svetu da se prijavi neželjena reakcija, istog momenta imamo taj signal i sprovodimo regulatorne mere povlačenja leka ako se za tim ukaže potreba, objašnjava Jaćović. Do sada nismo imali takav signal i građani slobodno mogu da nastave sa bezbednom vakcinacijom, napominjući da je i sam bio u prvih 10 ljudi u Srbiji koji su se vakcinisali.